Vidite, možda je zgodno prebrisati ako ste nešto uzeli što ćete stavljati po površinama u kuhinji ili slično, neće škoditi. Međutim, svi oni koji ulaze u trgovine trebaju paziti da ne pipkaju proizvode svojim rukama, dakle da uzmu ono što žele oni uzeti kući, da ne kašlju, ne kišu u sve ono što je na policama. To je najbolja mjera, a ako neko ima mogućnost nešto što je u ambalaži malo prebrisati dezinficijensom, neće naškoditi.